Tačno je 12 sati i 1 minut, dobroveče i dobrodošli u Pink Cadillac. A čovek koji sedi pored mene ove noći u studiju neraskidivo je vezan za grupu koja se zove Elips. To je Bojan Hreljac, slobodni umetnik, a od 63. do 74. član Elipsi i Korni grupe. Od tada je studijski muzičar, pratio je sve moguće poznate pevače, muzički urednik skoro svih mogućih zabavnih emisija na televiziji. Bojane, ja vam želim dobro večer. Dobro večer. Kako je sve počelo? Ne znam odakle da počnemo zapravo, toliko toga ima, pretpostavljam da... Ima mnogo toga, tek sad vidim gledajući i listajući ovaj naš album. Počelo je vrlo, vrlo daleke 63. godine. To je jedno vreme entuzijazma, početka rock'n'rolla i u svetu, a pogotovo i kod nas. Sastali smo se u kulturno-umetničkom društvu Gradimir Mihajlović u Vožda Rađije. Šef grupe je bio Zoran Simjanović, koga ćemo malo kasnije noćas, pozvati, ja probuditi i tako. Aktivno smo se bavili ozbiljno muzikom od 60. do 68. godine. Pratili smo mnoge pevače. U stvari smo praktično 64. godine, to je praktično prva ploča rockerska u Jugoslaviji. Nešto me, 2-3 mjesta ranije su snimili Crveni koralj, isto za PGP. Međutim, nekako u isto vreme se to pojavilo i pričat ćemo dalje malo kasnije o tim. Mogli bi da poslušamo malo Elipse? Pa evo da čujemo ovu kompoziciju Plaža. Na našem talasu Radio Politike, ovo je emisija Pink Cadillac, koja je naravno kao i svake nedelje kontakt program. Naši telefoni su 324202 i 321458. Dobrodošli u 60. i 70. godine. Dobrodošli u beogradski, jugoslovenski, da tako kažem, rock zvuk. Sa nama u studiju je Bojan Hreljac, član Elipsi, Korni grupe. Bojane, mene zanima, kako ste se našli? Kako su se Elipse zapravo rodile, da tako kažem. Pod kakvim uticajima ste radili? Jeste imali neki uzor sa zapada? Kako ne, pa. Mi smo slušali Radio Luksemburg. Da. I uzori. Svirali smo Shadows najviše. To je početak nekih Beatlesa, ali mi smo većinom tad, te godine, svirali instrumentalnu muziku kao ova kompozicija Maja. Da, da. I Shadows smo svirali čak dobrih jedno godinu dana. Dobrih godinu dana i... Znači, pod uticajem Shadowsa. Najviše, da. Te godine, da. I ko su članovi Elipsi? Zoran Simjanović, koji je bio vođa grupe, kompozitor, klavirista. Onda Moma Radovanović, ritam gitara. Sima Vuković, solo gitarista, ja sam svirao bas. I Vladimir Furduj, s kojim sam posle s Kornim grupom do skoro isto stalno kao studijski muzičar radio. Interesantno je kako sam ja počeo svirati bas. Ja sam završio nižu muzičku školu, klavir, i svirao sam akustičnu gitaru i svirao sam špansku muziku. I u to vreme većinom smo imali pravljene instrumente. Recimo, Moma Radovanić sam sebi pravio pojačalo, sećam se, imao 9 vati, to je bilo nešto nedostižno ogromno, jedan smešan trougao. Međutim, prvo, moja gitara je bila izuzetno dobra, jedna Hefner gitara, nemačka, i pošto sam jedini tog trenutka imao dobar bas zvuk, onda odlučno da ja sviram bas. Jedini sam imao dobro pojačalo. A kako ste uopšte nabavljali instrumente? To vreme je prilično bilo teško kupiti, nabaviti, ne znam. Bilo je teško. Mi smo tu i tamo videli na nekom časopisu, nekim, to je nešto bilo nedostižno. Ali smo se posle razjurili i 64. smo već imali ozbiljne instrumente. Recimo, tad su već Fender gitare i Fender pojačala, Voxovi, koji su bili ozbiljni čak i na zapadu. Vi ste na našem talasu Radio Politike, ovo je emisija Pink Cadillac, tačno 12 sati i 10 minuta. Mi, naravno, i noćas očekujemo vaše pozive na 324202 321458. Govorimo o Elipsama, a kasnije ćemo i o Korni grupi. Sa nama je bas gitarista Bojan Hreljac. Duže tu i njegov sin, ali momentalno nije sa nama, on je isto muzičar, inače bubnjar. Nije sa nama u studiju, on je s druge strane stakla. Uglavnom, jedan deo porodice Hreljac nam je ovde noćas, pa se javite, evo, da časkamo malo sa vama. Bojane,
Šta bih da vas pitam sada? Gde ste nastupali sa Elipsama? Sa Elipsama smo nastupali vrlo često u Domu sindikata. Pratili smo tadašnje poznate zvezde, današnje, Đorđa Marjanovića, recimo Mikije Vremovića. Pa mogu reći da te jeseni, ja mislim da je bilo maltene jedan put nedeljno koncert. Smo mi nastupili kao rokeri i pratili. Perica Slavenska svoje prave neke čuvene Fimi, neke priredbe. Išli smo u to vreme manje na koncerte. Snimali smo dosta za radi neke brigadirske pesme, instrumentalne. I ove vrlo značno spomenuti gitarijade prve čuvene na sajmu, gde je bilo po 20.000 ljudi, gde smo večito se mi takmičili sa ovim siluetama, samo ko je bolji, Elipsi ko je... i siluete, to su legende, mislim, to... Jeste, i mi smo to se... To je duel, kao Beatles i Stones, ja. Da, to je trajalo 2-3 godine, to je stvarno bilo zabavno, glasali su, to vreme je postojan časopis Ritam, Novosadski, sećam se, publika je glasala i mi smo žurili sada svoje menadžere i tehničare, čak su kao u onim kaubojskim filmovima presretali kamion i oduzimali praktično celokupno izdanje, otkupimo kompletno, ne stigne do prodavnice. Divno. I onda smo slali se. A kako ste se tih dana i tih godina snalazili sa muzikom iz inostranstva? Kako ste nabavljali ploče? Kako je to bilo? Mislim, nama nije problem nikakav, sad uđemo u radnje, kupim ploču. Mislim, ne znam da li je... Znate šta, putovali ste tamo naši neki roditelji, onda smo mi to nekako nalazili, ali većinom je Radio Luksemburg bio te godine. A ste možda skidali sa radija neke? Kako ne, što je, uveče, da. Pa, sigurno skidano, a recimo... Simke Zoran Simljanović, koji je uvek ozbiljan muzičar i aranžer i kompozitor, on je većinom to najviše radio. A gde se sakupljala recimo ta muzička elita? U kojim kafanama, gde se izlazilo? Mi nismo. To su klubovi, tada je postao recimo Dadov, Euridika u Molerovoj ulici, to recimo, da, i par dobrih mesta. U to vreme ste mogli da recimo u toku večeri slušate 10 dobrih beogradskih grupa u isto vreme svirala. Na Tehnološkom, Domu omladine, recimo u Euridici. A u Suncu je li bilo? Ne u Suncu. Recimo, bilo je u Gradskom podrumu, pa ste mi ovakav slučaj mogao biti. S jedne strane, u Gradskom podrumu, u zgradi Doma sindikata sviraju siluete Zorana Miščevića, s druge strane, u onome Ekspres Zagrebu, dole u podrumu, sviraju siluete, ali Tomi Sovilja. Mi u Domu omladine, pet plamenih, recimo, u Lazarevića, tako si mogao, na primjer, za sat jedan praktično da obiđeš 5-6 mesta, vrlo interesantno. To je divno, mi nemamo toga danas i mislim da nam to strašno je dosta, ta živa svirka, taj živi zvuk, mislim da nam to strašno je dosta. Jeste. Slušamo siluete. Elipse, pardon. Dobro. Vi se na našem talasu Radio Politike 324202 i 321458, pa stopirajte naš Pink Cadillac. Mogli bi da se provozite malo sa nama. Bojane, kako vas sećanja ovako preplove kad slušate ovu vašu muziku od pre nekih 30 godina? Pa skoro 27 godina. Da. Ovoga. Šta kažem, vratim se u detinjstvo, zabavljam se, lepo. A gde je ona slika? Mi sad prelistavamo ovde omote ovaj single ploča. E da, to je onaj fazon a la vampiri. Isto, znamo pa da. Pa da, bele košulje, kravate od dela, uredne frizure, kratko pošišane kose. Stvarno ste lepo izgledali, moram da priznam. A i muzika mi je ovako malo, kad slušam vampire, negde mi je, slično mi je. Pa skidali smo njihovu muziku. Ko je čiju skidao, nećemo sada o tome. Na telefonskoj liniji nam je vaš prijatelj. Nikola Nešković, jeste na vezi? Da, tu sam. Dobro vam noć. Dobro jutro, izvinjamo se Neškoviću što smo te probudili. Evo, rokeri, stari, radi. Ja mislim da bi morao da kažeš nekoliko reči o tim našim lepim vremenima.
Ma kako o tim našim lepim vremena, ta naša lepa vremena još uvek traju, Bog te maza, evo viš ti sediš tu pored mikrofona i radiš, šta ti fali? Pa dobro, Nele, da li si pa se... Pa mi uživamo pravo da vam kažem, baš nam je lepo ovako uz elipse. Da li možeš nešto ti da kažeš, da se setiš nečega iz tog perioda prvog, neke 64. 5. godine, neka tvoja sećanja? Da vam kažem, ne iz nekih sentimentalnih razloga, da je to zaista nekada bilo jako lepo, zbog toga što smo recimo bili mlađi nego što smo sada, malo mlađi nego što smo sada, to su bile neke, kao što svaka generacija govori za svoje neke godine, to su bile onako herojske godine, posebno što su se onda osvajali neki novi prostori i što se tiče nekih mogućnosti da se neki posao radi, da se neki posao počne i što se sa svim ostvarivala jedna nova komunikacija. Danas čovjek lepo sedi kod kuće, uključi televizor i preko antene dobije šta god hoće. Međutim, onda su bili daleko veći problemi, uključujući to da ti i na svome radio prijemniku nisi baš mogu uvek da slušaš ono što si hteo i želeo. Ja ne govorim o tome da ono si jurio radio Luksemburg da budeš kao obavešten i da znaš šta se dešava u rock'n'rollu. Rock'n'roll je nam je donao tu neku mogućnost da počnemo da na neki način jurimo ono što se dešava u svetu i da ili zbog nas ili zbog rock'n'rolla saznamo i nešto više što se i ne odnosi samo na rock'n'roll i na taj deo segmenta našeg života. Ja mogu da kažem da za mene su bili onako prvi trenuci kada su se pojavili recimo Zlatni dečaci, Dom omladine Vračar, takozvani Dadov i tako dalje. To su bili neki trenuci kada si imao mali onako osjećaj da prisustvuješ nečem jako velikom, nečem što počinje i nečem što se stvara. Zatim, recimo, sama činjenica da tih godina kada počinje da se dešava još jedna u tim vremenima onako zaista neverovatna stvar da se na sajmištu skupi 20.000 ljudi da sluša te ansamble, da to se zvale onda recimo gitarijade i tako dalje. To su bili momenti kada čovek može da kaže iz ovakve neke perspektive da bude ponosan što je na neki način s polja ili iznutra, sasvim svejedno, prisustvo o stvaranju neke istorije, jer ta istorija očigledno traje čim Bojan sedi tu pored mikrofona u Radio Politici, a ja sedim ovde i preko telefona razgovaram sa vama. Mogli ste da nam se pridružite? Hoćete da dođete kod nas? Ne, mogu sam, ali ja sutra ujutru imam jedan vrlo rano posao i stvarno je bilo jako komplikovano u okviru mojih godina da to sve izdržim. A to ne znači da ne biste mogli da nas posetite u jednoj od narednih emisija? Nema problema. A ima jedna stvar, nadam se da se Bojan neće naljutiti na jednu malu ličnu priču. Ima jedna vrlo ovako za mene, kad sam razmišljao, kad mi se Bojan javio da će me pozvati da učestvujem, ovo sam ovako razmišljao i znate, sutra, pošto je danas već 25. sutra je 26. 26. novembra 1966. godine ja sam vodio prvu svoju emisiju na radiju Prijatelj zvezda. Prva emisija Prijatelj zvezda, 26. novembar 1966. Znači, sutra će biti tačno 25 godina. Sjajno, čestitam, jubilej. I to se nekako slučajno poklopilo sa ovim javljanjem i sa Bojanovim učešćem u vašem programu. Dobro, Nele, hvala. Hvala najlepše. Nadam se da nisam bio suviše glup i dosadan. A predložio bih vam... posla. Ne, predložio bih vam, ako Bojan ima tu sve snimke onako...
sređene. A sve je hronoški poređene. On je pedantan čovjek, mislim, pa gdje, evo, čekajte da vam kažem, ja sve ono ako, a znam da je sve složio i čak je nepotrebno bilo šta se u to mešati. Ako ima snimak kompozicije koje nije baš iz tog perioda tu, na početku 64. već malo tamo nazad, kompozicije Jedna žena, to bi bilo jako dobro ako može da pusti Nešković, imamo dve, tri verzije, ali to će kasnije doći ne, na kasnije, ali vi ćete spavati verovatno zato što mislim da je jako značajan moment koji će se desiti u priči između vas i Bojana, kad bude pričao o dolasku Kornelija Kovača u Beograd i onome što će se onda desiti. Naravno, ja ne govorim to da podcenjujem ono što se desilo i sa Simjanovićem i sa svim drugim ljudima koji su učestvovali u stvaranju i Zlatnih dečaka i Elipsa i Silueta itd. već zato što je došla jedna malo drugačija glava koja je taj rock and roll i tu muziku gledala još na jedan način i mislim da je to vrlo značajno bilo. No, krivci za sve to sede tu pored mikrofona, pa oni će biti za to i odgovorni, mislim, i da vam kažu i da vam pokažu. Jedan je ovdje krivac, a drugi je tamo. Hvala ti, Neškoviću. Hvala najljepše. Najbolje. Prijatno. Lako noć. 12 sati i 30 minuta. Vesti. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Perez de Cuellar rekao je juče u Rimu da je preduslov da se mirovne trupe Ujedinjenih nacija pošalju u Jugoslaviju stabilno i čvrsto primirje i da se tek potom može razgovarati o tome gde bi, kako i u kojem sastavu bili raspoređeni plavi šlemovi u Jugoslaviji. Na konferenciji za novinare koju je održao zajedno sa specijalnim izaslanikom za Jugoslaviju Cyrusom Vanceom, de Cuellar je rekao da nije preveliki optimista u pogledu trajnosti mira u Jugoslaviji. Nemački kancelar Helmut Kohl izjavio je da Nemačka neće sama priznati Sloveniju i Hrvatsku, ali to ne znači i da će čekati dok svi Evropljani budu spremni za priznanje. U intervju u francuskoj televiziji Kohl je rekao da on ne veruje da se jedna zemlja trajno može održavati tenkovima, izražavajući nadu da će ipak brzo doći do prekida vatre. 14. za redom dogovor o prekidu vatre u Jugoslaviji ima veće šanse da zaživi nego prethodni sporazumi. Osnovni razlog je prema verovanju posmatrača u Vašingtonu taj što je ovog puta primjer je glavni i neizbježni preduslov za stacioniranje plavih šlemova u Jugoslaviji, što traže sve strane u sukobu. Vi ste na noćnom talasu Radio Politike. Ovo je emisija Pink Cadillac, slušamo Shadowze. Sa nama su Elipse, Bojan Hreljac iz Elipsi, a na telefonskoj vezi je... Jer Zoran Simjanović na vezi? Jeste. Dobro vam noć. Sad ću morati da se uozbiljim, to mi je bivši šef orkestra koji sve to vodio. Ne znam, da si slušao nešto malo pre ovog? Nisam, ja sam, sad sam utrčao u kuću. Sad si utrčao, dobro, nešto ćemo da se, setili smo se ovih naših vremena. Malo pre smo zvali Nikolu Neškovića, koji je naše godište, stari roker, on je imao prednost zato što mora da spava i ujutru radi. Pa da, on je već za tebe smo star. Dobro, nas dvojica mlađih smo ostali za kasnije. Ovde se lepo zabavljamo, slušali smo par pesama Elipsi, malo pričali o tom vremenu. I kao vođa te grupe, dobro bi bilo i ti nešto da kažeš. Pa, mi smo bili više samoupravljači. Pa ne znam šta vas interesuje, nešto iz života. Da, uopšte. Pa recimo, baš malo pre sam nešto pričao nekim prijateljima o našem gostovanju 68. godine u Bugarskoj. To je bilo dosta interesantno, jer to bilo posle Praškog proleća, tako da je bio neki festival prijateljstva, sve je bilo, samo nije bilo prijateljstvo. Jer se to smeštalo gde se stiglo i mi smo bili smešteni kao Jugosloveni koji smo podržavali Čehe, smešteni u jednom perifernom delu tog naselja, ali pošto smo bili Jugosloveni, mi smo odmah izmislili što si u sred noći počeli da sviramo tamo i napravili centar zabave u tom, na toj periferiji i tu se skupilo celo društvo i tako da smo napravili pampas, onda su posle neki Mađari pokušali da nas imitiraju, međutim, propala je stvar. I
tako da je to bila jedna velika zabava, recimo, to je bilo ovako iz života. A iz umetnosti, šta ja znam, mi smo jednostavno imali potrebu da skidamo stvari, jer nije bilo ploča, nije bilo tih muzika i onda smo se trudili da što pre te stvari koje su nam se svidele i koje smo slušali na Radio Luksemburgu, da ih što pre možemo sami da odsviramo i da ih sviramo nekim drugim našim iz generacije. Tako da smo se trudili da što bolje odsviramo te stvari koje su već komponovane i koje su se nama u stvari sviđale. A originalne vaše stvari? A originalne smo tek nešto pred kraj malo počeli i kad je to postalo u stvari onako kao profesija, da se time da počnemo pravimo neki hitovi i to, onda smo digli ruke i raspali se. Šteta. Pa, verovatno, a ko zna, jednostavno, mi smo to shvatili kao jednu lepu zabavu i nama je bilo to lepo i onda je svako otišao svojim putem i opet je lepo. A što mislite o ovim današnjim grupama, ovim rockerima današnjim? Ja mislim da je njima strašno teško sad. Teško je, mislim, rockerima i belosvetskima, pogotovo našim. Zato što prvo, mi kad smo počeli u to vreme, praktično istrošio se Elvis Presley, Pat Boone i ta neka američka generacija i počela je engleska generacija da svira sa Beatlesima i Stonesima. Tako da, još je počinjalo, još je bilo mesta za istraživanje i za neke varijacije. Sad je sve to isvirano i sad ovi novi rockeri koji moraju da budu originalni, njima je užasno teško, jer sve je prošlo. Pošla je i atonalna rock muzika, prošla je i psihodelička i sve moguće i nemoguće. Više sa tih 12 polutonova ne može više maltene, vrlo redko može nešto novo da se napravi. I pa je sad praktično šta si dešao. Sad imaš 60. godinu i imaš repove. Da. Praktično nešto novo, revolucionarno se ne dešava, nego se u stvari ponavlja ono isto. Za rep se smatra u stvari da je ponavljanje bebapa u stvari na jedan, na jedan malo moderni način. Tako da praktično nekih velikih originalnosti nema i tu je ta teškoća tih novih rokera i svetskih, a i naših pogotovo. Jer tu moraš da pronađeš nešto revolucionarno, nešto interesantno, a to je strašno teško. A kažete mi nešto o entuzijazmu 60-ih i 90-ih, što mislite o tome? Pa ja o entuzijazmu 90-ih ne mogu da pričam, jer nemam nekih bitnih kontakata sa ovom mladnom generacijom. Mislim, nisam sa nekom grupom baš onako čvršće povezan da bi mogao to da... Verovatno i oni imaju neki entuzijazam i neke želje i nešto. Ja mislim da smo mi bili veliki entuzijasti, pardon, jer smo sve počinjali. Recimo, što se tiče naše grupe, mi smo prvi imali i prvi videli Voxa u Beogradu, pojačalo Vox, to je bilo onako ono što smo videli na slikama. Pa smo prvi videli Fender gitaru, pa smo prvi videli orgulje, pa smo prvi videli ozvučenje za pevanje, normalno. Tako da je to sve bilo nešto, sve smo videli prvo, što su danas potpuno normalne stvari. A za nas je to sve bilo strašno, strašno novo i strašno originalno i strašno mi je davalo nekog podstreha, kao kad, sećam se kad smo prve farmerke obukli. Da, kako ste se oblačili, Bojane, Zorane? Ja mislim da se nismo nešto bitno drugčije oblačili. Ja gledam Bojana, Bojan je u trendu, krajnje u Teksasu, duga kosa vezana u rep. Ja imam dugu kosu, uvek sam tako. Ali stvarno sjajno izgleda, ja nemam reči. Ne, mi smo recimo, sećam se, još pre Lipsa, dok sam svirao Siluetama, mi smo nosili pocepane farmerke, ali ne zbog mode, što je to bilo moderno, nego zato što nismo mogli da kupimo nove farmerke. Tako da smo ih nosili dok se ne raspadne. Danas se namerno cepaju farmerke. A danas se namerno cepaju, mi smo ih cepali, ono, posljednog vremena se pocepaju, pa ih nosiš pocepane jer nema drugi. I nosili smo košulje, nosili smo kožne jakne. Ali Zorane, boga mi, viđala sam ja, evo, vidim vas ovde na omotu ploče kao maksimalna elegancija. E, to je bila druga faza. To je bila druga faza, to je počelo sa Beatlesima, u stvari. Kad su Beatlesi počeli da nose odele,
odela, onda smo i mi morali da šijemo odela, jer ako nosi Beatles, onda moramo i mi, da nam je to meni i dan danas odelo najmračnija stvar u životu koja postoji, a tad smo morali da nosimo. Ne, ali vidim te ovde na jednom momentu, a do duše ti si u odelu isto, šareni, i to je, mogli bi baš da pustimo i tu ploču, tu je Eddie Decking, to onaj kasniji period gde smo svirali period... soul. To je već bio, to je bio period ritam i bluza i to od tad, da. Tad su se izmišljalo razne oblačenja tipa Bonnie Clyde. Evo, da, vidim da. Ovde na omotu. Da, tako da sam ja nosio te neki karirani sako tipa Bonnie Clyde i te Orol Dolce Vita majice. I... Evo, boje na ploču ima ovde zvoncare, onako zvonce. Pašljaštiće. Ciklama. Da, moderno. To je moda, molim vas. Imali smo mi jedne sakoje za koje mi je žao, negde mi je nestao taj sako, svi smo imali te sakoje, to smo šili od nekih zavesa. I to je bilo onako kao, u stvari, ili zaves ili za fotelje, recimo takav neki materijal. I to je bilo strašno ovako moderno i sve izgledalo, međutim, žao mi, negde sam ga zagubio, možda ga Bojan čuo negde taj sako. Imali smo u raznim bojama, liht, zeleno, tamno, zeleno, liht, crveno, tamnije, crveno i tako. Bilo je dosta ovako interesantno. Baš fino, baš fino. A mi sad upravo pokušavamo da namestimo ploču koja se zove, u stvari pesmicu koja se zove, šta smo htjeli da čujemo? Pa to sa Eddie Deckingom, ovo sam rekao da je telefon, recimo, to je ta to faza, telefon, baš što Sinti spominje. To je taj period sola, jel? Jeste, sola i taj. Dobro. Pa, to je bilo, mislim, jednostavno se promenilo, nekako se to namestilo da mi promenimo taj stil. S jedne strane, Simica nas je ostavio jer je teo da studira, tako da smo ostali samo sa ritam gitarom, a opet Eddie Decking, koji u to vreme peva u Crnim panterima, se odvojio od Crnih pantera. A u isto vreme se je postala strašno moderna, a i nama se strašno svidela ritam i blues svirka. Otis Redding, Wilson Pickett, Aretha Franklin, to društvo, tako da su nam trebali i duvači. I onda, ako hoćeš da sviraš soul, ne možeš da sviraš bez crnca. Soul. I evo ga crnac ovdje. I crnac, onda smo našli crnca Edija i mislim da smo stvarno dobro zvučali. Mislim da zvučali smo i sami dobro, mnogo bolje nego na ploči. Jer recimo mi smo ploče snimali maltene iz cuga na četvorokanalcu, da, da. A u živo ja mislim da to sve mnogo bolje zvučalo. A najbolja svirka koja se ja sećam, mislim onako, je bila ta u Bugarskoj, gde smo svirali zajedno sa mladim lejima Slovencima. Svirali smo isti repertoar Otis Reddinga, Wilson Picketa, sa 7, sa 2 i 3, 5 duvača, duplim orguljama, duplim bubnjevima, duplim gitarama i pred jedno 15.000 ljudi u parku. I to je stvarno zvučalo kao koncert Otis Reddinga, Wilson Picketa. Divno. Pevao je Eddie i pevao je Bončina, Janez, koji je isto, mislim, maksimalno imitirao crnce. Evo ga. I mislim da sećaš li se Simke ove pesmice Telefon, Nino Ferrer. Nino Ferrer, Telefon. To je bio jedan od najvećih, ja mislim, francuskih hitova. Bio mislim da je to i ostao jedan od najvećih francuskih hitova. E, idem ja sada da nalepim jednu Aretu Franklin na ovo, a vi pričajte još malo. Zorane, ja mislim da bi se trebalo se setiti još i koncerata, baš sa ovim, išli smo po Jugoslaviji, da se sećaš onih čuvenih turneja, recimo po Crnoj Gori, a bilo je putovanja raznih, sa ovima. Bilo je raznih, imali smo koncerte sa Ritom Pavone, sa... Da, i to treba podsjetiti, za period ranije, to sa smo... Sa Trčusima, sa Holisima. Holisima, koji su svetska grupa bila praktično, u to vreme su rang Beatlesa. Mi smo išli po Jugoslaviji sa njima zajedno, bili smo, da ne kažem, predjelo toj grupi. Da. A po mnogim novinarima i ovima, mi smo čak bolje prošli od Holisa. Pa prošli smo bolje zato što smo bili moderniji, jer Holisi su došli na zalasku svoje karijere i svirali su i pevali su fenomenalno, mislim, to je stvarno bilo fantastično slušati. Zato sam ja samo rekao da smo prošli bolje, ali sam rekao da smo bili bolje. Ali smo mi smo i dobro zvučali, mislim, ne mogu da kažem, stvarno smo dobro zvučali, smo bili mnogo moderniji sa tim ritam i bluzom.
i sa Jimi Hendrix repertoarom i sa repertoarom Aretha Franklin, Otis Reddinga, Wilson Picketa, tako da smo stvarno dobro i puno zvučali i čak su i oni bili dosta iznenađeni kad su došli u jednu afričku zemlju tipa Jugoslavije, a tu zatekli jednu odličnu svirku. Sjajno. Ovaj, što se tiče tih koncerta, najinteresantnije je bio u Sarajevu, recimo, jedan od interesantnijih, gde smo tri dana svirali, bilo je sve puno, i kad smo se vratili natrag, onda je stiglo nekih 3, 4, 5.000 glasova za neko glasanje, nekih top lista za jukebox, pa nas je Višnja Marjanović pitala, pa šta ste vi radili tamo u Sarajevu, samo stižu pisma iz Sarajeva za vas. A mi smo stvarno pravili šou, Edi se bacao sa bine i ljudi su ga dočekivali na rukama i tako, to je bilo baš onako dosta interesantno. Posle toga su bile siluete dole koje su čule kako smo mi prošli. I onda je Zoran Miščević, skidajući Edija, zaleti se i baci se sa bine, a Bosanci se sklone. Ono, sajno metar i po bine padne na patos i pritom još uzmu u buđelar sa lovom. Tako da je bilo, ja mislim da je od svega toga bilo najlepše to druženje i zavitlavanje i jedno neopterećenje bilo čim. Pritom je u to vreme još funkcionisala Jugoslavija, tako da smo se po toj zemlji kretali stvarno kao po svojoj kući. Divno. A sećaš snimke, sad opet ja malo ranije bi se vratio, ali to je interesantno kad si spomenuo Sarajevo. Sećaš li se jedno, dve, tri godine pre ove priče, kad smo išli od Sarajeva do Cavtata na prvu našu svirku, u ferijalnom kampu smo svirali, to na mesto današnje Kroacije. 64. A putovali smo dan i noć čirom u onom furgonu od Sarajeva do onda. Da se sećaš silaska sa instrumentima iz brda i sve? To je bilo fenomenalno. Ti kad odeš na more, ti, pošto smo bili nešto mesec dana i više, već nam se posljednog vremena smučilo more. I onda se nismo ni kupali, ali normalno zadnji dan pred put si ceo dan u moru i ceo dan se kupaš i bili smo mrtvi umorni, ali zato smo se picnuli, obukli smo neka odela da se ne bi gužvalo u koferu i dogovor je bio da jedna grupa ubacuje instrumenta, druga grupa rezerviše jedno triksalo. Nije bilo nikakvog pritiska, nikog niste nije tero, nego jednostavno smo onako funkcionisali. Jeste ljubav i entuzijazam. Da, išlo je to tako, želeli smo to i zabavljali se i tako je bilo. To je divna stvar. I meni je strašno žao kad vidim da ova deca danas jednostavno mislim da su suviše preprofesionalni su. Ne može ni jedan da se pojavi da svira neku dobru staru stvar, nego mora da ima svoju originalnu, fenomenalnu pesmu koja je malo umnost, recimo. Mesto da onda kroz to skidanje tih stvari ti učiš. Učiš pisanje aranžmana jednog Otis Reddinga ili jednog... Sećaš se Otis Reddinga, evo, jel? Da. Tako da, mislim, ne znam, nekako, mislim da su suviše pod nekim pritiskom uspeha i ti možda tako i u školama. Vidim da se sad žale, su pretrpani u školama. Sve je pod nekim pritiskom. Mi smo nekako bili pod manjim pritiskom, a ispadali su veći uspesi. Eto, mislim da je to neka ta razlika između 60-ih i 80-ih i 90-ih. Dobro, Simke, hvala. Nadam se vam hvala. Nema na čemu. Laku noć. Ćao. Mi slušamo Elipse i...